li ima praznične euforije i kako komentarišete da li su po vama lepo ili loše okićeni gradovi? Pa da ti kažem, ja volim moj Čačak i bez obzira kako je okićen, fino je, skromno, a naravno da ima euforije, jer ipak meni Nova godina kao Nova godina, ova nekad mi je predstavljala nešto kad sam bila dete pa kitila jelku. Inače sad mi je ovo Božić, mi je nešto i Badnje veče, to su mi neki praznici gde porodica na okupu, pošto smo svi rastureni i svak za svojim putem otišla djeca i to, ali ipak smo bar taj dan zajedno, pogotovo Badnje veče, to mi je nešto baš ono tu u srcu, šta znam, ne znam kako da vam objasnim. Pa još ovi nisu ovde, ja ne znam. Druge ne znam, ove ne vidim još da su okićeni. Okićeni Čačak. I Čačak? Jeste, ja nisam još primijetila. Nisam ni video to. Nisam ja isto, odgovor sam došao od iz Avenije, gore okićeno, kružni tok okićeno. Ja vam se sviđa? Sviđa mi se. Konkretno ovaj grad mi se uopšte ne dopada kako je okićen. Zato što ima jedno ruglo koje se nalazi na trgu ovog grada, a vi znate na što ja mislim, a to je naša novogodišnja jelka koja na sve liči, samo na jelku ne liči. Kako vam se dopada, kako su okićeni gradovi povodom božićnih i novogodišnjih praznika? Pravo da vam kažem, ja ovdje ne živim, došao sam da proslavim Nikoldan, nisam primetio ništa, ovo što sam prošao malo, da je nešto ukrašeno i tako. Inače, za euforiju sam uvek. Je li ima kod tebe praznične euforije i kako ti se dopadaju gradovi? Jesu lepo okićeni za ove novogodišnje božićne praznike? Lepo su okićeni, sviđa mi se. Ovako nije bilo prošle godine. Lepše ove. Ja mislim da će naredne biti još lepše.